Bolje, si bude. Kad počinješ? Valo bi od januara. Samo ligamensku? Ligament spojni. Srednji prst, ne? Ne, spojni ligament. Ti biš kome zajebao. Gdje si na to ljeta? A što si mi zabrao da ne dajem i Ragicu? Problemi su ne, a ovo, ne, sudra. Pa ja ti ne znam da je... Pa nisam. Kaj je onaj kućadar? Opet. Mi smo napravili za sve operacije, za honorable. Ipčo, on je spojio Mark. A? To je Marki. Ćao, Vici. Ćao, javljam se, Jane, čuješ me. Ćao, brate, javljam. Dajte loptu! Može sljedeći kolo slobodno. Ej, kod sudije se da je prema na bulu. Ne, pitaj za njega, će mu dave.
Oni treba da daju to. Ja dajem na posto. Ja uvijek stavim tu samo sredi pred pašom, da sigurno imate. Ajde. Znači, ovo više nema granova. Pređu do udar česu. Samo hvatnete. Od uvodja česmo, brate. No ima česma tamo. Ima i za stepenice, ti vidiš. Ej, Nekulj. Janko, nema potrebe ti toliko, Gavrilo iza tebe, ti ovam. Ne, ispred slobodno, sa fikcija. Pa ima ključ u paku. Ne, nema potrebe toliko. Naša, bliže! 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 Leđa! Leđa! Još! Dođe jedan vama, ovo! Dalje, ajmo dalje! Leđa! Nadaj se Nikola! Nadaj se Nikola! Bravo, Gavrilo, ajmo dalje! Niko! Ajmo dalje! Ajmo pomeraj sa fikcijom, beži. Janko, beži do sredine, Janko. Ajde! Ajmo dalje, ajmo mi gledimo, ajmo! Ajmo! Ajmo se zaletimo! Ajmo dalje! Ajmo se namestimo! Ajmo dalje! Ajmo dalje! Ajmo dalje! Janko, izađi malo tamo. Tako, dosta su oni to. Fiksi! Ajmo! Ajmo pomeramo! Maki! Ajmo! Stisak! Evo da ne plate! Još! Preši! Preši! Ajmo, pauzi! Brže! Majki, hoćeš da zatvoriš, uspeli! Evo, koba! Korak teško! Koba!
Ajmo da se namestimo, dobro! Ajmo da se namestimo! Drino leđa vamo! Jane, 11. Igraj tu! Malo leđa! Bravo! Bravo Gavrilo! Bravo Gavrilo! Ajmo dalje! Malo leđa! Ovdje Mihajlo, ovdje Mihajlo! Ovdje Mihajlo! Molim! Bravo, Greg! Bravo! Ajmo traži igrača, bliže! Bliže! Bliže do lopte! Još! Beži! Reši! Lopte! Ajde, malo! Hej! Bravo, Kopli! Ajmo igramo! Ajmo dalje! Podsjetni me 5 minuta. Da pogledam posle. Dunja, uđi unutra, Dunja, tako! Sigurna! Bravo, Maki! Dobro, lako stratinja! Dobre! Veži go!
Jurek si desno, Alo, tu da ti dobro. Radi. druga lopta, Miške, laki, druga lopta, još malo beži nas, malo koraka. Evo šta, ajde, može, Peća. Bilo, pazi ti ovdje, Janko, nemoj ti žati da dolazi. Ti treba na njega izlači. Janko, ne postavi. Šaci, Verički, pređi još korak, pa nazad! Dva strojca, jedan neki da. Janko, ti ovdje, da bilo neki izlazi na novu stranu. Dovoljno su tamo dvojica kad je na stranu, dovoljno su. Nemamo još jednog igrača ovdje sa Pixi. Pixi, bliže malo ti, Janko. To je da. Maki, tišina! Stiga, evo. Neće iza tebe, Neco. Naša bez 100%. Kreni se, Drina! Bravo, Lazare, sine! Ovo znam da sam snimio lepo. Maki, igraj sudi ili reč. Viške, reč neću da čujem. Dobro je, vrati se na poziciju! Vidiš, može! Stani gore!
Ajde Miške, šta je bilo? Ide, evo, sad će da dođe. Njega Miške! A nije! Evo Neco, ti se vrati, Neco! Neco sada ko je Gavrilo otišao, ti se vrati! Kiki! Ajmo korekcija! Mihajlo! Korekciju, Mihajlo! Naša, bravo! Nema malo kugo. Što se ne bavimo je kugo. Dogovorite se! Isto priče kao! Ajde dalje, gotovo sad igraj! Gavrilo, dođi još ovamo, hej! Dunja, dođi još u sredinu, još Dunja! Tako, to je dobro! Ajde, Miško, ajde, Miško! Ajde! Ajde! Hvala leđa, hvala leđa! Leđa!
Evo ja! Već još ga bilo dole. Neco, spusti se još, Neco! Neco, još malo! Ostani Janko ti tu. Evo ti dole sad. Dođi Dunja, još na sredinu ovam, još ovam. Tako. Ajmo da izbacimo loptu, alo! Ajmo da iznesemo! Ajmo malo laki da pomogneš. Već malo! Bravo! Diži laki! Sam! Bravo, Neco! Dovoljno je bilo! Bravo! Guraj šat si! Guraj brže, leđa! Još idemo da pomerimo! Evo Fajs, odigraj mi. Guraj mnogo, tako. Guraj brže šat, guraj leđa. Drži još Dunja dole! Tako! Ajmo pomerimo! Ode! Beži korak nazad, dva još. Šaci da skoči. Miške, priđi druga lopta, Miške, priđi još. Javice samo, javice. Neja, Naša!
Bliže, bliže! Daci, udarajte me, spusti dole, nemojte visoke da mi igra. Okreni se, okreni se! Daci bre, primi je bre, ne žuri! Prvo da on me faulira, nabijem ti ga majke. Pa je došao po zadatku je došao. Ne, ja ti kažem pa, brate, mi smo se stali mesta. Udva smo 40 godina, vidimo o čemu se radi. Po zadatku. Ako se sudje iz doli kraj, iz drugi kraj, ne mora da bude Postavio vama ti to radi. I za tebe se Trojica ste dovoljno, samo dumio tuda zaviti da vas ne otvara. Što mi daje? Onda zakrčio si Ajmo dalje! Alo! Opet 3 sata, 3 smi, opet. Alo, ovdje si ili to tamo u WC i zadnji pedeć. Dunja ne otvarati, bliže nas trojica pa ću mi izađite. Alo, Dunja, bliže se
sa njima! Ajde! Može! Može! Ajde, Niko! Eto! Leđa! Čekaj! Ajmo dalje! Ajmo dalje! Dawaj, Krystian, nie brykaj! Chodzi! Ajmo dalje, ajmo dalje! Fiksi, tu stoj, fiksi! Ajmo tu staviti da i možemo na auto, okrenite se tu svi znate! Ajde, gotovo, igraj dalje! Ajmo isprazni! Ajmo, ej! Ajmo Kristjane, pođi! Pišo! Pixi, baš u sredinu, Pixi!
Leđa trojka vamo, Jane. Janko! Ajmo, Gaša, ajmo! A onda pazi na vreme, kasno. Može! Ajmo Miško, Miško. Sad si sigurna, sad si! Drino, greška prati 11 vamo, Drino. Da igram sad za ovu kupo. Ajmo na stranu loptu, ajmo to prilazi još jedan! Vidi me Drinu, bre! Halo, bre! Drži bre, to bilo najbolje. Mikice, nemoj to, Mikice! Ajmo, Latika! Latica ti loptu! Mikica! Ajmo da vratimo!
Uđi po imuno dva igrača vanje. Znaš šta sam rekao, što kažem po ovom? Što bi rekao? Imaš upalo treninga, da vidim da li si mu prijavio da imaš upalo treninga. To ideš da se nasiš. Pokaži nešto, šta je ostalo. Kaži. Toma.
Pušti Miloše! Ostani Pićo! Pićo! Još! Još! Čuti, ajde gotovo. Završena priča. To naručeno suđenje, naručeno. Završena priča. Laza tišina. Stari preko šasi, ne da šasi! Ćao, ćao. Još miške, ajmo miške! Ajde, Janko! Naš, svi! Vidi se! Čati, desno! Vidi levo! Ajmo! Sreća! Halo bre!
No šta Fondaj, šta će mu daš on? Šta daš mene? Kuvaj ga, nakrivi je benza. Još Nikola, još Nikola! Levo, levo, levo! Ostavi na 3 metre stavre, jel be? Star čovek treba se pomeriti. Dobro! Bravo Ničo, bravo Ničo, bravo za loptu Ničo. Aj sad, aj sad, aj treni! Daj kartom, bravo! Nisu svi laktovisti, jevi. Gajso, Gajso, Gajso! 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 Ajmo dalje, ajmo dalje! Nisi tu, Patko Dunja! Dole, smirit ćete na mesti. Neka mestiš da. Leđa, šaci, leđa. Malo to, zategni se malo. Deni se. Sam. Još, Kiki. Kiki, pazi, iza leđa ti ulazi. Stiži, Kiki. Idemo dalje! Ništa, Nito. Dobro je.
Ajde, budeš sa sam. Evo. Ajmo dalje! Ajmo dalje! Evo stigne! Padaj Markis! Ajmo! Dani! Kasni. Padaj Šafi! Malo, Liđo, malo, budi tu na kontru, ej. Znači još se pojavi. Ja sam rekao da... Evo je naša. Ne. Ali čovjek, gdje je do sad kaže? Ne. Tripu da tu tepaju do tom dođe. Sad sam Igući, mora bi da prenesemo loptu. Iđi tamo, alo, desno, gledaj. Dani napred! Odigraj, Šale, odigraj desno! Tako je. Ajmo da skočimo, beži nazad! Ajmo! Nosi! Daj desno! Šale! Sad si! Pusti me dole, ne udaraj li šut! Niđa, Viške, priđite za igru! Tu žale, ne vrati drži tu. Negdje kombi, tu. Evo. Dobro je, Vikice! Vikice! Napred lopta, napred! Vratim ga nazad, zajebao bi. Rećemo da imamo Dimog zajedno, Dimog prvi, sa Sliđu se bori za drugo. Na njeni bre strani. Druga strana! Bravo, Kiki. I rezerve.
Kopi! Ajde, Vladice, ajde vamo da gi udarimo. Žare, on ide u štit, ti igra sa trojicom. Gavrilo, vrati se neki minut ovo sa nekom. Vrati ti, ajde ti, ajde ovo. Ti nek. Jane! Niži gore, Mikice! Dobro, Niđa! Neću mi javiš se. Neću me. Imaš tu. Iza Miške! Odigraj. Tako. Donesi. Ajde, nazad. Šaci, još, Šaci! Još! Bravo! On njega udara! Maki! Širi vamo. Bravo. Ne žuri! Mogla da se igra futbol, da se ne trči. Odličan igra. Najbolji. Kad je dao gol svoj sudar? Ovo da plaši. Da plaši, da. Ima Peškirija. Ajde da skočimo, Niđa, misliš malo. Sudoviću sam stavio beker i igraču čekati. Kad je Sudovica ušao u igru. Bravo. Niđa, ne troši se bez reda. Može i bez strahu, bre. Gavrilo, idi još u sredinu ovamo kad je na ovu stranu. Sam! Opa, ne ispadaj tu. Pomeša finte,
Miške, dođi Miške. Dođi Maksi. Ne! To je šema. Ajmo! Radi izgledavci u Sloveniji. Rade. Dobro je tu, dobro je tu. Ovo je samo što si uvijek. Rade ti za gledavcu navijaš, je tako? Znam. Ja kažem sad da si izgledavci. Ajmo da vratimo! Ajmo da vratimo! Idi pišu. Beži Kristijan, beži nazad na svoju poziciju. Ajmo Miške, prati Miške. Direktor ovaj škole. Što je najtežko da mi dao ubravo. Šagat, ovo sve će se vidjeti. A ja kažem, ovaj sin je došao pre 5 dana u Beograd. Ovo nije bilo video, ali stvarno, znate, ovoga crta kako te paše za 16. Ovo samo kaže. Opet tu da ne iznesu. Neco, okreni se, Neco! Au, majstor, Jare! Pane moj, gledaj! Mihajlo! Desno, Mihajlo, odigraj! Mihajlo! Beži nazad, Miške! Beži levo! Levo, Miške! Evo je Miške! Evo je naša! Peso! Olman! Minja! Daj ti na pete! Vidi me, Janko! Janko! Idi! Kristijan, vrati se ovdje na poziciju! Daj sigurno sad. Sve što Evo, kreći Filipe! Dođi, Filipe! Ajmo ponovo! Da! Tu je naša, dođi! Evo je! Api! Ajmo mjesto, ljudi!
Šut, be, Drino. Druga! Nazad, sad si! Dobre, Pekve! Alo! Alo, Vito! Vika! Dobro, Pekve! Brati se, šta sad izvolite, stojim! Maki! Idi desno, neka dođe Maki. Pogodite taj kod, Maki moću! ovde, ti beži desno. Maki, dođi ovdje! Nek pritiskaju napred više, koji kurac, viš da nemaju pojmovi. Pojma nemaju. Sam, Maki, sam. Čekaj, tu sad igra si. Dobro lopta. Bravo, sudija, bravo, sudija. Ej, crveni si dao. Evo Spaki, igraj tu Spaki, bre, igraj s tim, bre. Iza leđa, a iza leđa. Tako. Ne uvlačite, mora se izvesti lopta. Bravo, Zena! Iri! Bravo! Čuva se! Ajmo, kopi, stani, cajs! Kopi, ajmo na... Mihajlo, vrati se, Mihajlo! Idi, cajs! Dođi ovde, Mihajlo! Ajmo priđite, ne svi da idete, mora neko da priđe.
Ajmo, kreni se tu se kreni! Visoko pod prešku, ne nisko. Visoko ga je gore. Visoko ne ima odluka. Svaki detalj. Bilo, malo tamo da ga ne gađa na levu stranu, sad dok uzme u loptu. Još samo, vidi, dvojicu ima tamo, da. Ima on tu igrača. Ajmo sad! Ajmo da vratimo sad! Ajmo da vratimo! Vraćaj se kad krenu, vraćaj se nasad skroz. Ovo mi pa dođi, ej! Bravo, Neda! Bravo, bravo! Druga, Miško! Ajde da se ukradimo sad koca! Ajmo svi da se ukradimo! Ajmo da vratimo! Moraš se vratiš! Ajde, Deda, zavrni ju! Ajmo svi! Ajmo svi da se vratimo! Ajde bre, gol dajte, ajde! Od nervozu. I nema više, to je sve više. Nema više. Evo ga. Halo. Ej. Još sam dakle. Pa gdje si ti? Si završio? Ao, Miki se ništa ne... Pa što je bilo? Ajde. Ja snimam, brate, u najveće. Lepa mafija. Neco tu stoji, Neco! Neco, ne previše! Veći prema sredinu ovako. A jao. Dobro je! Dosta više! Još ga bilo tamo, još! Ajde da vratimo! Evo ti ga! Jao! Malo Malo kasni, malo kasni. Dobra. Mora još neko da bude tvoj, alo! Bravo. Bravo. A još idi s loptom. Bravo, Kopi, ajde još. Bravo, Kopi. Ide daj, nemoj da se... Ajde, jedan! E sad stvarno zajebavaš se. 8-3. Šta si svirao, bre? Ne, bilo sam. Evo prekino, bre. Halo, bre! Ti nisi. Šta će vrati naša? Uzmi loptu, niko. Nema da vraća bre naša. Sloni crveno, 5 metra! Čekaj, šta je to? Šta je to? Inter što je risnuo, Inter je kao završio. A, manje od 5, 8-3. Miške, Miške! Ne, 8-3, pa ali... Maki, ajmo malo, Maki! 9-2 na 8. Ajmo još! 8-2, ne znam kako se zove ispušteno. Tako je. Da. Čekaj, digne ja. Da digne.
Pojavio sam da ostaneš loptu i odmjeti na... Želite snad. Opet pomešao filter. Opet pomešao filter. Faul, ej, faul! 950 eura, rekao majka. Majke moje, to je gol. Pa jeste bre! Koliko treba? Samo si se kao tako je. A ti sam neki. Petati si u belu tebe. Ajde, ako treba će izađe. Normalan bez vrata, ovo je radnja. Ovo je, Izađe. Medo, pričam ti ja, ti mi ne veruješ ništa. Pričam ti ja za cirkus da će bude. Šarec! Po stranu ide on skroz ovaj, a ti po stranu malo da dole. Kaj sad? Kaj sad? Iza njih! Traže penal, ne traže ništa, ti sviraš, brate. Aleksice ću padne, povedite ih, ajde! Stavi! Ajde, Minja! To se vi slušaš kurac, sina. Šta diže kad je gol, bre, on diže samo kad golman, bre. Ajmo dalje! On gleda da samo golmana, bre. Neka čuješ što me dao, šta? Daj mu šut sad, neka dao, šta? Ovo, brate, vi si ovdje. Vreme, raj! Vreme! Jel pričaš grade? Ne možeš to praviti! Rekao je pričaš za penal ili za izvođenje penala? Velama Džinca, Sloga i Demec. Trenutno je 2 ili sve pokaže da treba se puno kazelica. Puno nešto čak i Daj se kašama. malo više ne slušnik, prvi pomoćnik. Ovi ne maše. Gavilo! Nije gol bio. Sumija! Šta možda imaš jedan golman? Ne znam, ovo je slitno na pravo, on je poliškao. Ne znam, tu je pravo, oni su veoma duži. On je čak da ćemo šut oko da bliski igrač, skaču u ovo. Ti šut da, ti je zbog šista, ti šut da bude. I on se veoma dugo. Sunija! Ej, Sunija! Niki!
stoji mjesto, neka tu stani! Neka tu stani, nek ustalo je! Pa da li si klub toliko, be? Sad treba da stane na učinu! I učinu! I učinu! Pa neću čuti! Neću! Pa iskoče ko neće niga! Sad si to je tamo! Razgovaraš, koji je ja? Doći malo! Upadaju po ovo, dojavi se Čekaj ga posle! Stefi, agresivni malo. Još agresivni. Dobro, Maki, ajde. Dođi, ajde. Ja se ga Stepi! Maki, ajde! Stepić, ajde bre! jedino sudija. Agresivni malo. Lajne, gledaš li ti tamo? Gazi, Nenade, gazi, Nenade! Ajde još. Ajmo špalo, Jane, gazi, Jane! Može, može tu. Može. Ajde, ostamerimo. Druga bre, daj loptu. Luka. Ajde bre, brate, više stak, pravite cirkus od utakmice, brate. A vi ste najbolji na terenu bre. Vi ste najbolji na terenu. Ajmo da udarimo loptu, alo. Ajmo da udarimo. Ajde, vi ste najbolji na terenu. Pravite cirkus. I šta si uradio sad? Upravo si 2 minuta 3. Tam je! Ćao, udari kocke! Šta je napravio vaš kolega? Ne znam, Blok, Jane, ne pao! Blok! Šuti, Riđo, šuti! Izgubimo 3-2. Da, a u 96 ne mišljirao ne postoji. I sviđao ne postoji. 96 minuta ćemo izgledati. Ajmo mjesto, Šutimo. Ajmo dalje. Dođi, Marko, Nekako ide malo. Nekako Šta će? ide! Ostao sam! To što stiže, Marko ide igre! Opet tu zdiraju, Kacka, opet tu zdiraju tamo. Može žalje, može žalje! Ajmo. Vrati levo! Luka. Ostavljam ti nestaj! Mora se upravimo, čuži.
Niđo. Ajmo na odbijenu loptu, ajmo! Na odbijenu loptu, Mikice! Niko, go povodi, ispred njega! Povodi go, Niko! Ne mora jaka! Na odbijenu ću neku hvala! Stativu gađe, stativu gađe! Stativu gađe! Niđo! Stativu, Niđo! Davi ga tu! Tako ko. Tvoja stale, bez vola! Beži kopi, beži bre! Sad si dođe ovdje, sad si idi da skočiš! Stupi nazad, Neto! Čekaj, Niđo! Niđo, stani, Niđo! Uzmi Maki! Uzmi mu je gotovo! Ovo je više penal nego smo vodom u svetu. Nije on izgleda loptu. Čak nije bio aut za... On udario loptu posle. Ajme penal! Ajmo nazad, Jani! Sam, Mića! Kaži. Goješ. Da. Dođu da ispred sam, ajde. Kaži. Šta? Gubite binu, be. Brate, be, ja sam Sloginu. Sloginu, brate, s njim flogu, eko ti išao, čas sam ti eko da s njim flogu. Radi za penal. 7-2. 2-2, ubacili nam igrač. Radi za penal. Ajde. Ajde, Vali, svaki korak. Čare, stupite nazad, Čare! Leđa, Maki, Čare! Ma nije nameštanki, volimo gol prost, prazan gol prost, ovo nije za tebe. Janko, idi ti, Janko! Ide u gol,
Teraz się gledasz, nie samo się lepiej. 3 minuty mieliśmy. Do 3 minuty. Aj so! Ajde, javi ja. Naša! Ajde, Nenade! Filip ovdje! Filip! Evo ti ga vamo! Vamo me, Nikola, digni glavu. Ne! Hajde bre! Idi, još idi! Čuvaj je, Nenade, čuvaj je, Nenade! Čekaj, Niđo, ne! Niđa, čekaj, Niđo, ne! Dajmo karton suštine lopove. Još tamo će centrirati, skos tamo. Daj mu žužbe! Pa daj mu žužbe, što ti ga lopi kod tamo! Halo bre, Indijanci! Ajmo, kraj studija! Daj mu žužbe! Janko, daj mi kaj se Janko! Daj su pusti tu sine! Koga Mihajlo, bravo! Polako! Gdje me? Idi tu šeste! Šta ćeš ti na kraju? Digni su! Apterka. Čekaj. Što je za reći meni? Diži, Nenade! Nema reflektori, nema reflektori! Dali nas, dali! Uzmi je! To ljudi, dobro! Sad samo može probleme da budu. Može. Hoće se zavati kao u Armeniji da se pobiju do njega. Đole! Ovu crvenu pokazem. Ja,
Bravo!